novi album u kome se mnogo piše i tačne i pogrešne stvari. To se sad raspitimo više. Kad izlazi album prvo? Album izlazi za najkasnije, ali definitivno najkasnije mesec i po dana. Gotovo da ga sada privodimo, sve privodimo kraju, tako da veoma sam zadovoljna zaista pesmama. Dugo sam ga radila i nezadovoljna sam sa onim tekstovima, melodijama, osveženjima koje imamo na albumu što se tiče ljudi, autorskog tima i ostalo. I ono što je meni najveća želja bila jeste da ljudi koji se smatraju suparničkim taborima rade na istoj pesmi. I to je nešto što pokušavam već godinama da ubedim, bar kada je neki moj, ajde da kažem, projekat u pitanju, a to je ploča, da shvatimo da smo mnogo jači kad smo zajedno i da ono kada jedni drugima podmećemo nogu, to je nešto što nam odlači energiju. A ovo samo može da daje energiju, dajemo jedni drugima dobru energiju i samim tim veće vrlo da ćemo više dati publici. I to sam uspela na ovom albumu i veoma sam srećna zbog toga, zato što vlada dobra energija i mora pristati ona zdrava konkurencija. Malo se govori o tekstovima pesama, pa koliko su stvarno tekstovi pesama su biografski, da li se ti uključuješ u pisanje tekstova polako? Pa, da li je to srećno ili ne, nesrećno okolnost, ali stvarno sam veoma blizna sa svojim saradnicima. I onda je neminovno da stvari koje pričamo potpuno nezvanično, da to negde bude deo inspiracije, pogotovo kad su tekstu u pitanju. Tako da tu blisko divom svojim i sa Marinom i sa Brajom. I definitivno se oslikava mnogo toga iz svog života, ali svaki umetnik sebi da onu dozu slobode, jel tako? Tako da ne bih mogla da stanem iza svake pesme, ali sluga ovdje stoji da svako će se reći. Pa, eto, ljudi će ga slušati, poslušat će ga, daći svoj sud. Pa, ako se, moram priznati da je ovdje definitivno žena. Da će muškarci obrata biti mnogo dobro, a da će žene da ga preslušavaju i da će da budu, mislim da će da budu ponosne na mene, zato što se ne skrivam iza maske, zato što je album jedna velika istina sa svim stvarima koje život nosi i koje su generalno, kako god da okreneš, sve su se kraju lepe. Pa tek za album ženski, ali to znači da neće neke vrcanih pesama. Dobro, evo, devojke i žene će da slušaju, a dečaci će da gledaju kao i uvijek.